studio, kao što smo i obećali, bilo kratka pauza. Da čujemo da li je gospođa Ljiljana još uvek na vezi. Ljiljana, da li ste tu? Jesam. Odlično. Očekala sam da prođu reklame. Hvala vam puno što ste bili strpljivi. Izvolite, Ljiljana. Da. Htela sam da ne dužim mnogo. Htela sam pre svega da ne čujem vas. Slušajte nas u slušalicu, mi vas čujemo odlično. Slušam u slušalicu, tehnički sam obrazovana, sve sam isključila, samo u jednom momentu nisam vas čula. Naravno, nisam rekla da niste tehnički neobrazovani, nego sam podsjetila jer se zaborave gledalci dok traju reklame, što je skroz normalno. Izvolite. Da, hvala. Nema na čemu. Hvala na primetbi. Htela sam pre svega da kažem nešto lepo o Aleksandri, pratim već nekoliko godina od kad je u zadruzi i da ne budem pogrešno shvaćena, da me ona pogrešno ne shvati, mislim da je ona također žrtva određene vrste nasilja i da njen život također nije bio ni malo lak. Uspela je nekako da se izbori, samo se plašim da opet ne upadne u nešto što neće biti dobro za nju. Nadam se da to neće biti tako. Pozdravljam to što je pobedila. Uostalom, razlika je skoro zanemarljiva, je li tako, između nje i Jane, 28 i 30 i nešto. To nije velika razlika. A sad bih htjela, također, sviđa mi se Sanja. Ovo što joj se dešavalo u toku ove zadruge je neki ispad iz njenog načina komunikacije. Ne znam što je se desilo, ali svima nama u određenim trenucima u životu može da se desi tako nešto. Bilo je ružno, ali imam potpuno razumevanja. Hvala. Za sve ono što se sa Sanjom dešavalo. Vrlo je pametna devojka i obrazovana je za razliku od mnogih i čita za razliku od mnogih i elokventna je i sa svim tim se slaže. Dakle, mislim lepo i o jednoj i o drugoj devojci, s tim što napominjem da sa Aleksandru tretiram kao žrtvu sticaja životnih okolnosti za koje ona nije kriva. Krivi su li koreni, kriva je porodica i tako dalje. Ne bi dalje da absolviram. Hvala svakako na podršci, ali ja ne smatram da sam ja žrtva. Mislim da sam se ja izdigla i tekako iz svake situacije u kojoj sam se našla. A to i kažem, Aleksandra. To i kažem da si se izdigla, ali si bila... Čujemo vas, Ljiljana? Izvolite. Vidim na ekranu da ona govori, a ne čujem njeno slušalice. Pa da, zato što na slušalici ćete nas čuti brže i u momentu, a na ekranu kasni. Pa da ja i ne slušam ekran, nego vidim kako otvara usta. Pa to kasni slika par sekundi, zato je najbolje na slušalicu da slušate. Dobro. Ništa nisam mislila loša. Aleksandra me očigledno nije razumela. Jesam, razumela sam vas, nego samo sam želela da kažem da eto te neke loše stvari možda koje sam ja prošla. Ja ne volim to da meni neko kaže da sam žrtva i onda ja imam odmah potrebu nešto tu da objašnjam. Dobro, Aleksandre, i to razumem. Da. I to potpuno razumem. Ali sam htjela da kažem nešto u vezi sa Anom Čurčić. Dakle, stvarno toliko napadati jednu ženu koja jeste, apsolutno tvrdim, žrtva nasilja, koliko fizičkog, možda mnogo više psihičkog, u trenutku kada se u Srbiji borimo protiv nasilja nad ženama, kada imamo toliko žena koje su platile životom nerazumevanje okoline, koje čak nisu smele da se... To ne mogu da razumem. Te stavove ljudi koji tako karakterišu njeno ponašanje kao foliranje. Ja shvatam da je žena ulaskom u zadrugu, što je psihološki poznata stvar, suočiti se sa problemom da biste ga rešili. To uradila. Drugo, smatram da je zadrugu uzela kao situaciju u kojoj će moći slobodno, zaštićena, da kaže ono što ima. Da je u životu spolja imala ogromne strahove, zaljubila se ili već, ne znam šta je, sigurno da se zaljubila, bila je uz čoveka za koga je shvatila šta može od njega da očekuje i nije imala snage
da se sa tim izbori na drugi način. Uradila je po mom mišljenju najbolje što je mogla. Ja sam imala prijateljicu, nažalost više nije živa, umrla je u 42. godini od posledica, izborila se na kraju za sebe, ali su ostale posledice fizičkog ugrožavanja i umrla je žena u 42. godine jer nije naišla na razumevanje okoline. Mislim da se kod nas to često dešava, iz tog razloga ovo govorim. Drugo, ovo sa Acom Bulićem. Prvo, svrstavati Acu u taj milje je za moj račun neprimereno, jer on jeste dete iz takve porodice, to mi koji smo živeli taj period i živimo dobro znamo, ali on nije taj. I on je jedan dobar čovek. I čak, iako je u detinjstvu morao da živi tako kako je živeo, on se izdigao iz toga i živi jedan drugi život. Treće, svi mi ponekada ponešto ne kažemo baš onako kako jeste, ponekad imamo potrebu da malo stvari izokrenemo i ta priča o tome da je Ana rasturila neku vezu stvarno ne stoji. Stvarno mi je već više tih priča, folirant, ovo, ono. Moje mišljenje, ograđujem se, možda nisam u pravu, ali smatram da i ovo neko mora da kaže, da svi ti ljudi koji kažu, pa zar niste vidjeli koliko je žena drhtala u onoj zadruzi? Pa zar nije bio psihičkog nasilja? Pa svi čute o tome. Pa gledali smo onu jurnjavu, gledali smo ono približavanje, unošenje u lice. Naravno, apsolutno osuđujemo takvo ponašanje, ali se radi o tome da je zadruga reality projekat gde se zadrugari nadmeću i to je psihološka igra. Pa nije to ona igra. Ona je bila zaštićena tamo, fizički nasrnuo Zvezdan, nije na nju, ona nije doživjela udarac ili tako. Ja ne kažem da je fizički, ja sam pitala lepo Ivana, zar to nije psihološko nasilje kad se unosite nekom u lice? Naravno da to nisu bila lepe scene, ali mi nećemo da sudimo šta je to bilo, niti se mi bavimo time. Mi se isključivo bavimo zadrugarima, zadrugarskim temama. U jednom momentu je ona bila tema zadruge i njen ulazak u zadrugu. Ona je samoinicijativno ušla u zadrugu i tema nje i Zvezdana se dešavala do samog kraja, jer su oni tako želeli i oni su potpisali ugovor da budu deo tog projekta. Ako me razumete. Ona nije doživela nikakvo fizičko nasilje, što je apsolutno fizički kontakt samo zabranjen i kada se desi on bude sankcionisan kao što ste imali prilike da vidite. Tako da ajde da mi ne pričamo o tome jer ja nisam stručna za to i ne bi umela da vam odgovorim na pravi način. Ja ću samo reći da je Ana Čučić samoinicijativno ušla u prostoriju zadruge, ja u Belu kuću i ja to podržavam. Kao što naravno ja podržavamo svako uđe. Da. Jer je bio najbolji način da se suoči sa problemom i da ga na taj način da, ali reality projekat gde se vrši psihološka igra prosto nije predviđen za situacije da se mi bavimo nekim pitanjima za kojima treba se bave druge institucije. Samo o tome želim da pričam. Mi nju gledamo kao za drugarku, kao i Sanju, kao i Aleksandru i pričamo o njihovom ponašanju, o njihovim postupcima u zadruzi. A šta je bilo van kapija zadruge, to stvarno ne možemo i ne želimo da se bavimo time. Ako me razumete. A da kažete mi šta je bio njen loš pa? Šta je bio njen loš postupak? To pitajte gledatelje koje zovu. Znači, to pitajte, ne znam, Sanju, Aleksandru. Ja sam tu samo da kažem neke činjenice koje sam upravo rekla. Pa dobro, evo, pitam Aleksandru. Evo, izvolite. Da li misliš da je Ana Čučić uradila nešto loše u zadruzi? Ne mislim da je uradila nešto loše. U dosta slučajeva se ja nisam možda slagala ne slagala, nego možda sam uočavala, ne samo ja i dosta zadrugara, neke kontradiktornosti kod nje, ali mislim da je ona tim kontradiktornostima naštetila isključivo samo sebi i prosto da nije imala te kontradiktornosti, mislim da bi izašla bez jedne mrlje iz zadruge. Međutim, ne kažem ja sad da je ona napravila nešto, nema ona nikakvu mrlju, da se razumemo, da me neko pogrešno ne shvati, jer mi se hvataju za svaku reč. Ne mislim da je nešto loše uradila, ali da je bila kontradiktorna, bila je. Opet kažem,
složila bih se sa Ivanom, naravno, neke stvari koje ona iznela o Zvezdanu i o njihovom životu, osuđujem to na svaki mogući način i prosto ako je to istina, svako treba da se osuđi. Da, ali mi smo ovde da pričamo o onome što smo gledali. Ali ono što smo gledali, ja nisam videla da je Ana doživjela neki udarac ili nešto, ni jedne sekunde. Da, bilo je neprijatnih scena, ali prosto to je ništa naspram onoga što su oni proživljavali napolju. Ana samo da je bila potpuno iskrena, mislim da bi imala mnogo, mnogo manje razloga da se objašnjava sada napolju po ovim emisijama. Eto, to je neko moje mišljenje, ali da je ona uradila nešto loše, ne, nije. Što je i drugo mesto pokazao da ona ima apsolutno razumevanje naših gledalaca u velikom broju i da su gledalci nagradili i prepoznali kao osobu koja je iskrena, a ovde komentarišemo, imamo različiti gledalci, oprečna mišljenja, tako da saslušali smo naravno i vaše. I o meni isto, tako i o meni imaš ljude koji će reći, e, ne znam, svaka ti čast, pokazala si sve najbolje, neko će reći, šta si ti pokazala, ti si ovako, onako, ti si ovo uradila, ono uradila, ostavila dečka javno, šta si ti, razumeš me? Da, bile su užasne scene između Marka i Sanje, ja to moram da kažem, i između Cara i Maje smo gledali scene koje uopšte nisu lepe na oko i ti, Filip, ste imali također, tako da negde mogu da kažem da su bile situacije užasne i u više primjera, kod više parova, ali to ostaje na nekom zadrugarskom nivou i komentarišemo upravo na tom nivou, jer smo mi zadruga. Dobro, ja sam evo samo iskoristila svojih pet minuta. Naravno, i hvala vam, jako ste. Svoje mišljenje i htela bih da naglasim da, eto, postoje i neka druga mišljenja, ne bi se upuštala, mogla bih još mnogo što da kažem, ali s obzirom da ovo ima ovakav tok, ja bih se zadržala na ovome, podržavam sve ovo što se dešava sa mnom i mislim da je žena zaslužila da se konačno smiri i da ima pored sebe nekoga ko će pružiti razumevanje, sigurnost i sve ono što jednoj ženi u životu treba. Tako da, eto, to sam htjela da kažem, a sad sve je drugo diskutabilno, znate, vi mislite jedno, ja mislim drugo. Ali zato smo i ovdje upravo da pričamo i da čujemo različita vaša mišljenja. Da. Da. Hvala vam, gospođo Ljiljana, što ste se javili. Hvala, najlepše. Hvala vama, najlepše. Ostanite uz nas do samog kraja i rado ćemo naravno saslušati svakog od vas. 0677 300 300 je broj telefona koji je potrebno da pozovete, da vas uključimo, da čujemo vaše mišljenje, da uđemo u zdravu raspravu, što da ne, i da se držamo naravno zadrugarskih tema, jer smo mi zadruga, pričamo o zadruzi, pričamo o scenama koje nisu lepe i one koje su lepe. Također, bilo je mnogo lepih scena i naravno mnogo ljubavi koje su se rodile u zadruzi. Tako je i Sanjina i Markova, tako je Aleksandrina i Filipova. Komentarišemo upravo i njih dve sa njima i ostale zadrugare, jer svi koji su učestvovali u zadruzi šest su naša tema. A vrlo česta tema u Zadruzi 6 su bili sukobi između Sanje, Žane, Marka Markovića i Marka Stefanovića. Pa hajde da se setimo kako su se ta dva para u jednom momentu našla u klinču. Idemo u Zadruzi 6.